Dečko, ja sam Paunović. Gospodić. Ovako ja ti kažem, niti znam ko si, prvi put u životu vidim. Ja ovakve odbrane nisam vidio i kad je Pirot igra u prvoj ligi. Čestitam ti. Hvala. Branio si fenomenalno. Hvala puno. Sve ukupno, Bela Palanka je iznenadila danas ovdje u Pirotu, odigrali ste odlično i gledali smo jedan od boljih mečeva u posljednje vreme. Pa, može tako i da se kažem, slobodno da kažemo kao što je i bilo planirano, da je jedan pravi derbi na 0-0 po vremenu. Imali smo i mi dosta šanse i Pirot ima dosta šanse. Na kraju ipak tri bode odneo domaći. Ko si ti? Pa, ja sam Marko Despotović iz Bele Palanke. Kog se vremena baviš? Pa, tu sam od osnivanja kluba, još kad je naš prvi trener Miloš Čebijenac bio u klubu. Kod njega sam počeo i sada smo tu gde smo stigli. Pretpostavljam da imaš ambicije da ideš dalje. Koliko imaš godina? Imam 21 godinu. Odličan si. Hvala puno.